Pozdrav, drage, mile duše nebeske. Polako ste počeli da se okupljate. Evo ovako, ja sam večeras namenila live, kako nam je mesec u znaku raka u svojoj kući. I prvi put imamo u ovoj godini 2023. pun mesec. I to baš u kući u znaku raka. Nadam se, drage duše, da ste mi dobro, da ste veseli, da ste u prazničnom duhu. Ja sam malo ovako ovde sela, ovde mi je nekako prijatnije i udobno i sveće mi baš gore i jako miriše, ovde baš je predivno opuštajuća atmosfera. Znači, najavila sam da ćemo pričati o punom mesecu u raku i šta nam to donosi za nas. Znači, kako je ta osa, znači, jarca i raka u pitanju, znači, naš odnos prema domu i takođe naš prema poslu, prema poslovnom odnosu, znači, kako mi to doživljavamo i precipiramo. I to se negde stavlja sad taj naglasak na to. Tako da, drage duše, ovo će da utiče znači, na vage, na jarčeve, na rakove, na ovnove. Ovaj pun mesec, negde se već i osjeća, znači 6. i 7. januar ćemo da imamo taj uticaj tog punog meseca u znaku raka. Znači, kao što mesec vlada našom dušom, našom emocijom, našim osjećajima, takođe našim podsvesnim delom, tako će i u ovom punom mesecu negde to da bude u glavnom planu što se tiče nas. Tako da, pogotovo kod rakova, emocije bit će nam bujale, dosta toga može da izađe na površinu, negde, ajde da kažemo, što je skriveno duboko unutar nas. Kako u ovom punom mesecu, takođe nam je i Mars i Merkur su nam retrogradni. Kako nam je mesec u opoziciji sa Merkurom, znači jako može da se desi da bude neslaganje što se tiče našeg osjećanja sa našim razumom, da neke stvari ne prihvatamo, neke situacije onako kako bi trebali da prihvatimo, da ne vidimo dobro, da smo konfuzni, da pogrešno donosimo neke zaključke i ishitreno da odlučujemo, da donosimo odluke. Tako da je najbolje u ovom periodu nekako da se primirite, da ne zaključujete naglo, da ne donosite naglo odluke, već da se umirite i da svesno promatrate šta se u vama dešava. Takođe ovde je negde znači, fokus na porodici, na našem domu, pa baš i ovo vreme za porodicu i za dom i negde i ovo jeste vreme kad se mi okupljamo sa našim najmilijima. Tako da je ovo idealan period negde da se osamimo i da sami sebi sa sobom vidimo koliko vremena mi posvećujemo sebi, koliko vremena posvećujemo svojim obavezama, svom poslu, da smo mi u saglasnosti sa svim tim kako radimo. Znači, ovo je vreme sumiranja, znači ti nekih, da kažem, planova koji smo mi radili u prošloj godini i šta smo mi to sve uradili. Ali ne u smislu da mi sebe sad osuđujemo, ja nisam uradio ovo ili ono. Nego ne, da zahvalimo na svemu tome što smo mi postigli, uradili, na onome što nismo, znači da vidimo šta je tu kočilo, da pitamo sebe ko smo mi, šta je moja misija, šta je moja svrha, negde da se pitamo te stvari i da gledamo koje su naše vrednosti, znači kakve su naše vrednosti, koliko mi vredimo i da se negde naglasak je znači na tim nekim poljima. Što se tiče znači, karijere, položaja, znači da smo mi zadovoljni našim karijerom, time što radimo, da smo zadovoljni našim statusom, ajde tako da kažemo. Ne znam, ovde ne vidim sve komentare, ne znam ni da li mi pišete, zato uglavnom sedi tamo pored kompa. Nekako mi ovde sam mnogo prijatnije, nekako ovako. Tako da, znači, što se tiče posla, znači, šta je, svi mi imamo nešto u čemu se pronalazimo, neke talente, mogućnosti, sposobnosti i to se sve jasno, lepo vidi u natalu. Znači, duša negde treba da se pita ko je, šta je, znači, svi imamo neku misiju, neki zadatak ovdje da ispunimo i da odradimo. Samo je na nama da ćemo da uđemo u sebi i da krenemo da živimo tu našu istinu i te naše spoznaje. E sad, u ovaj pun mesec ima jako lep aspekt trigona sa Neptunom i naša intuicija će negde biti pojačana u ovim danima, tako da se vodite vašim osjećajem, slušajte vašu intuiciju, gledajte da budete u miru sa samima sobom, negde da ne ishitreno reagujete po emocijama, po razumu, nego već da budete u tom vašem miru, u staloženosti i da pustite da vas vodi vaše više ja, ajde tako da se izrazim, znači da se negde prepustite, da se prepustite energiji tvorca, znači da znate da je sve u njegovim rukama i negde da ste vođeni višom silom i negde da se pustite sa takvim energijama negde u ovom periodu da se vodite. Takođe imamo ovaj lep sekstil sa Uranom, znači povezanost sa višim sferama sebe,
Tako da negde bitno je da budete u miru, da ne donosite ishitreno na kontu emocija, na kontu razuma. Kažem, razum i emocije su negde u ovim danima u sukobu, tako da bi bilo dobro da na te stvari negde da svesno promatrate, da budete u miru, u staloženosti, da ne reagujete odmah. To isto je jako bitno, da ne reagujete odmah na prvu, nego da se pričekate, da se primirite, pa tek onda da nešto uradite, kad dobro promotrite stvari. Tako da to je negde što se tiče ovog punog meseca. Tako da, emocije su naglašene, naša posvest. Takođe, kako mi vidimo sebe u ovoj novoj godini, gde mi vidimo sebe što se tiče tog poslovnog prana. Bilo bi dobro, na primjer, da sedete i da izmeditirate na to kako vidite, znači, vaš poslovni život, kako vidite vaše privatne obaveze. Znači, da na tom nekom planu napravite, ajde da kažemo, viziju, da kako vi to da sebe da određujete, koliko je vremena da dajete, znači da balansirate u tome, da ne preterujete, jer isto tako koliko radimo, koliko treba i da odmaramo, da ne forsiramo sebe i svoje energije. Također je taj odmor jako bitan i za dušu i za nas same, i za taj fizički svet. Tako da, kada je duša odmorna, kad je u miru, kad je u stabilnosti, onda mnogo lakše i kreira i manifestuje stvari. Tako da, jako bitan taj duhovni mir i kako smo u vreme i praznika i porodičnih tradicija okupljanja, jako bi bilo dobro da zahvalite na svemu tome što imate, na vašoj porodici, na vašem poslu, na vašim mogućnostima, talentima. Ja vam savjetujem da palite tamjane, da palite sveće, jako, jako prija, jako čiste energije, jako je fenomenalna stvar. Ovdje je u ovom kraju dosta se već sad slavi, čuju se i petarde i svašta nešto, baš se slavi, pali i badnjak. Tako da večeras i sutra je Božić, tako da je vrijeme darivanja, praznika, lepih želja, vodite se time, budite u tim osjećajima, volite sebe, dajte sebi taj mir i sve to negdje to što vam je potrebno u vašoj duši, nemojte forsirati sebe i svoje energije, gledajte da vam bude mirno, harmonično, gledajte da provedete sa ljudima koji su u sreći, u radosti, također kako zračite, tako privlačite, tako da negde zračite tu vašu ljubav, tu vašu istinu, tu vašu sreću, autentičnost. Tako da ja jako volim mesec i jako mi je drago što je ovaj prvi mesec baš u znaku raka, a ovo je vodeni znak, tako da će da utiče i na vodene znakove. Moj mesec je u škorpionu, tako da sam ja već negde i juče krenula da ga osjećam, njegovu energiju. Svako ko ima mesečev kamen može večeras i sutra da stavi napolje, da se napuni mesečevom energijom. Također možete i vodu da stavite, to je jako dobro za čišćenje prostora. Tako da negdje možete i vodu isto da iznesete, da se napuni to mesečevom energijom. Želim vam da ove praznike provedete u radosti, u sreću, u veselju, kakvi bi trebalo da budemo svaki dan. I negde da se vodite tako cijele godine, da budete u toj harmoniji, u ljubavi, u radosti. I mi postajemo sad ta Hristova svijest, Isusova svijest, u nama kreće to da se kristališe, da izlazi na površinu, tako da se samo prepustite vašem višem ja, vašem višem vojstvu i univerzum će sve da uradi ostalo. Samo treba da imate to poverenje u sebe, u univerzum i u sve. U sve ono što vi negde kreirate, manifestujete, vizualizujete, znači da nema straha, da nema borbe i da ste u tim energijama. I onda sve dolazi lagano, verujte mi. Eto, to je negde što se tiče ovog dešavanja, znači na nebu. Ja ne vidim da li ovde ima komentara. Ne vidim, ili imate možda neka pitanja što se tiče. Sad zavisi ako imate nešto u raku neke planete na ovoj osi sigurno će uticati na vas, i ako imate neke planete oko 16. stepena, znači negde tu uticat će na sve vas. E, tako da ja ću sad znači rekla sam da ću raditi uzemljenje, čišćenje energije, tako da ja ću malo da lansiram buboj, malo da uzemljimo, da očistimo energije, da uzemljimo sebe i da otvorimo svoju dušu, da primimo te Bogom dane informacije koje nam se spuštaju i koje treba da krenu da žive iz nas. Tako da negde umirujte se u ovim danima, nemojte biti svadljivi, nemojte naglo da reagujete, vodite se, kažem, vašom tom intuicijom, vašim osjećajem, imate poverenje u vaš osjećaj, imate veru u vaše osjećaje. Kad nešto osjetite,
tačno možete da prepoznate da li je to dobro, da li je loše, vaša duša vama signalira, tako da samo pratite taj osjećaj, budite u tom vašem osjećaju, nemojte da dozvolite da vas um pomete. Pazite, pun mesec utiče na naš um i utiče na to naše podsvesno stanje. I mnoge stvari u tom posvesnom, na primjer, mnogo ljudi mi se žali da ne može se spava kad je pun mesec, da već osjeća neku nervozu, tenziju. To je zato što znači, duša ima u sebi nešto što treba da izađe na površinu, nešto da izbaci, nešto da pročisti. Znači, pitajte se u vezi čega, šta, znači, doći će vama osjećaj spoznaje o tome šta je to što vas muči, šta je na čemu to što vi trebate da radite. Samo se mirite i slušajte sebe. Također, znači, ja preporučam jako puno mantre, meditacije, to su jako, jako korisne i dobre stvari. Ja sad vidim te koliko je taj učinak tih mantri jako dobar, jer to su isto energije, frekvencije koji sve ostalo. I kao što sam i u prošlom live-u rekla, te mantre jako puno znače na tome našem energetskom nivou, jer mi krenemo da, bukvalno da vibriramo tom energijom mantre. I jako su fantastične stvari. Također možete neke vaše mantre lične da pišete. Ja, na primjer, koristim taj astro healing u radu, gde ja kroz natal ljudi, znači tačno napravim neke afirmacije, meditacije, baš na osnovu njihovog natala, šta bi trebalo da rade, šta da koriste, koje afirmacije, mantre da rade, da bi uzdigli svoje energije, također da bi uzdigli svoje, ajde da kažem, da izađu iz tog ego stanja. Jer mi sad generalno, globalno, svi se uzdižemo i izlazimo iz tog ego stanja. Zato se negde i sve ovo i dešava što vidimo, jer krećemo da kažem da se kristališemo, naša svijest počinje da biva kristalna i samim tim taj ego, iluzija i sve to se raspada. Tako da je ovo stvarno divno vreme. Ovo 2023. je godina ogromne transformacije i promene. I to će sad sve negde više sve biti vidljivo i vidljivo i sve više i više ljudi će da se osvešćuje, da shvata, da vidi, da primećuje. E sad, šta je, više istina u nas nije skrivena, sad se ljudi skrivaju od istine jedino, znači sad ko ne želi, neće da vidi. Tako da, ogromne transformacije nas čekaju. Napravit ću jedan poseban live u Saturnu, znači koji će ući u ribe, u znak riba i baš ću jedan poseban live da izvodim na tu temu, zato što smatram da je dosta bitno i da će ovaj... Zadnji put je bio 96. godine Saturn u ribama, tako da ima tu nekih dosta zanimljivih stvari, pa ću podeliti sa vama što se tiče tog Saturna. Tako da, Venera nam je u Vodoliji, znači to je jedna jako velika sloboda u ljubavi, jedna velika otvorenost, mnogo više komunikacija, tako da iskoristite ovaj period, ovu slobodu, negde da se slobodnije izražavate, da slobodnije negde iskazujete vaše vrednosti, negde šta je vama bitno, šta je vama vredno, kako vi vidite te neke lepe stvari, lepe događaje, negde kako vi možete da vizualizujete isto tako te neke lepe lepe događaje, da manifestujete te neke nade, želje, snove koje vi negde želite da ostvarite. Naravno, sve negde sa tim poverenjem i sa takvim vibracijama, naravno sve u granicama, ajde da kažem, realnog, ali za mene ne postoji nemoguće. I za mene je sve moguće, samo je koliko ćete vi da usmjerite tu vašu energiju i koliko ćete poverenja da dajete u to. Tako da, eto, ovaj pun mesec koji se dešava je jako intenzivan, pogotovo za Rakšiće, evo Rakšići mi se već mi pišu, već se žale da osjećaju, znači samo mir, bitan je taj spokoj, taj mir, kaže, provedite sad ove lepe praznike uz porodicu vaše, uz prijatelje koje volite, koji vam prijeju, sa kojima možete da delite lepe priče, lepe osjećaje, vodite se tim vašim srcem i to je najbitnije, da slušate svoje srce i da živite svoju istinu. E, tako da, dragi moji, ja ću sad uzem malo da sviram šamanski bubnje, malo da uzimljimo energije i malo da vas pročistim, očistim. Ko želi može da stavi slušalice da bolje čuje vibraciju bubnja, ko ne želi ne mora. Tako da, ja ću bubnjati neko vreme pa ću se i pozdraviti sa tim. Tako da, u prilike sam sve ono bitno rekla što je, znači, kako da se ovih dana, znači, to će da traje ovaj uticaj. Jedno par, 4-5 dana uvek se osjeti ta energija meseca da deluje. Tako da negde znate samo da budete u tom miru, u toj harmoniji, pravite sebi lepo, znači sami sebi pravite lepo. Naprimjer, kao što sam ja ovdje napravila meni, ovo je moj hram, ja zovem ovo mojim hramom. I baš onako kad god dođem ovdje u ovu sobu, osjetim tu, kako bih najbolje da se izrazim,
kao da je prosvetljena neka energija, takav osjećaj imam kad sedim ovde i sad ovaj miris od ovih sveća i tamnjena što pali, znači prosto mi neka harmonična atmosfera ovde, a niko to drugi ne pravi nego ja. Tako da, dragi moji, ja vam savjetujem da i vi vama napravite tako neki vaš kutak, gde ćete da izvojite vreme samo za vas, da se posvetite sebi, svoje duši. Naprimjer, baš sam pričala juče sa jednom prijateljicom, što je klijent, i ona kaže, često pričam sama sa sobom, ja kažem, to je dobro. Međutim, ona kaže, svi govore da sam luda, nebitno je šta ko kaže, ako tebi to prija i tebi to daje neku mir, stabilnost, nešto, kao da, to i ja radim, pričam sama sa sobom, dolazim do nekih zaključaka, spoznaja. Tako da, šta god vam prija toga radite, nebitno je šta ko kaže, da li je to ludo, nije ludo, normalno, nenormalno, bitno ono šta vi mislite i šta vama prija. Tako da, kažem, jako je negde bitno da napravite sebi lepo, da vama bude lepo, da imate neku kutak, negde da se osamite, da se posvetite sebi i svojoj duši i svom biću. Tako da, drage moje iskre božanske, ja vam želim jako puno radosti, ljubavi, mira, harmonije u vašim dušama, da vibrirate konstantno tim energijama, da nonstop budete u tim energijama i da se vodite vašom intuicijom, vašim višim ja, i da ste uvek, kako da kažem, prepušteni rukama Tvorca i da vas on vodi. Eto, dragi moji, ja ću sad malo da vam bubnjam i da radim afirmaciju, tako da ko želi može da ostane, eto, da sluša sa mnom, ko želi može i da peva slobodno. Ako imate neke sveće, mogli biste, eto, da upalite zbog energije, čisto da je pojačate, da čistite prostor. I to je to. Onda se vidimo opet za par dana. Imam jedan zanimljiv live o kristalima i to neću raditi sama, nego biće gost, tako da jako sam uzbuđena, jako volim kristale, to su jako, to su isto živa bića, pete dimenzije, tako da opet su ovdje u 3D. Tako da to je fantastično, tako da će to biti jako zanimljivo, puno toga možete da saznate korisno, da vam pomogne. Tako da, dragi moji, ništa, ja ću tu za šaman, bubanje, šamanski da bunjam, tako da vi lezite, upustite se i probajte da osetite vibraciju i to što pričam svesno. Pa se vidimo posle nekom drugom prilikom u nekom drugom live-u. Sweet.
što ste bili tu i podijelili energiju. Ja govorim. Hvala ljudi što ste bili tu i što ste podijelili vašu energiju sa mnom i sa svima nama ovdje. Vidimo se nekom drugom prilikom i ja vam želim da budete u miru ostatak večeri, da se uzmi sve ovo što ste ovdje čuli, da provedete divno, harmonično ove praznike koji su pred vama. Ja vam šaljem puno ljubavi, obilja, radosti, sreće, blagostanja. Volite sebe i volit ćete čitav svijet. Ljubim vas, šaljem vam puno ljubavi i vidimo se nekom drugom prilikom. Pozdrav!